Pustite me, ljudi. Pustite me! Pustite me da izgovorim sve one reči koje vi nikada niste mogli, koje vi nikada nećete. Pustite me da osjetim slast, da osjetim gorčinu, da osjetim nešto, bilo šta. Samo me pustite. Pustite me samog u noć, samog u mrak, samog u ništa. Samo me pustite. Znam da mi želite sve najbolje. Znam, ali vaše najbolje je moje najgore. Sve vaše slobode su moji zatvori, vaši počeci, moji krajevi. I zato prestanite više da mi pričate o životu. Proživite vi malo. Prestanite već jednom da mi pričate šta da radim. Uradite vi nešto. Neću više da slušam o umetnosti. Stvorite je sami, pa mi onda nešto kažite. Ali prvo me pustite. Znam da najviše vređaju oni koji ne vređaju uopšte. Znam da vam smeta ovo što radim. Znam, ali i meni smeta to što vi ne radite ništa. Da nije poštara, ne biste znali kako se zovete. Da nije televizije, zaboravili biste u kojoj zemlji živite. Da nije interneta, ne biste imali gde, van vaše kuće, da pronađete svoje slike. Slike koje ste sami postavili. Sve vi znate o svemu. Prvaci ste sveta u tome. Samo ne znate druge ljude da ostavite na miru. Zašto to radite? Šta da postignete? Umjesto prema drugima za promjenu, budite iskreni prema sebi. Tako je najbolje, ali i najteže. Znam da me volite. Shvatio sam to odavno, ali nemojte da me volite tako. Volite me pesmom, volite me igrom, volite me snovima, a ne mržnjom i podsmehom. Lako je ismejati, teško je nasmejati. Lako je odbaciti, teško je razumeti. Lako je nešto ubiti, teško je roditi. Volite me kao što ja volim vas. Volite me rečima, pažnjom. Volite me ljubavlju ili nemojte da me volite uopšte. Samo me pustite! Pusti me i ti, oče, sad, iako nisi nikad. Pusti me da letim malo. Pusti me da sanjam, da volim. Pusti me da živim svojim životom. Tvoj sam i onako živeo do sad, pa znaš i sam da nije išlo. Samo me pusti. Ja nisam kao ti. Ja ne mogu kao ti. Ja neću kao ti. Ne vređam te. Ne vređam te, majke. Nemoj ni ti mene. Samo me pusti da pevam onu zabranjenu pesmu, da plamenom istine obasijam ljude. Pusti me, čoveče, šta ti je? Pusti me. Skloni se. Idi. Beži. Zaboravi. Samo me pusti da pobegnem u visine, u oblake, u večnost. Se oprobam, dokažem, ako treba i da se sakrijem. Pusti me u ime puštenih, u ime svih nas, u ime vremena, u ime istorije, u ime čoveka. Samo me pusti. Pusti me i ti, majko. Pusti me sada ili nemoj nikada. Pusti me da budem slobodan, da budem ptica. Pusti me bar malo. Pusti me na trenutak da odletim tamo gde drugi nisu mogli. Pusti me da raširim krila i oslobodim misao, da glasno progovorim, da zablistam, da se borim za ljude. Hej, za ljude, za robove, za sve nas. Da otmem bičeve, spalim stege, da pokidam lance, da potpalim vatre odavno ugasle, da pretim i prkosim. Samo me pusti. Samo me pusti da im to kažem glasno, da im sve to saspem u lice. Samo me pusti, molim te,
Ma pusti me i ti, lepa ženo. Ti, koju sam oduvek voleo. Ti, koju ću uvek voleti. Kada jednom odeš i kada se jednom vratiš i kada se ne vratiš. Pusti me, mila. Pusti me, moj aristokratski cvete. Pusti me, moj nedohvatni bršljenu. Tvornice uspomena, ljubavnice, knjeginjice, sestro. Hoću da pomirišem neki drugi cvet, udahnem neka nova jutra, da osjetim neka druga proleća, čujem drugačije zvuke. Ti si lepa, najlepša, sve što vredi satkano je u tebi, ali ne mogu više, draga, ne mogu. Pusti me, ljubavi, pusti me u ime ljubavi. Pusti me ako me voliš. Pusti me zbog sebe, zbog mene, zbog nas. Samo me pusti. Pusti me da plačem. Pusti me da vrištim, da se smejem, da ćutim, da se radujem. Samo me pusti. Tamo gde ja idem, drugi beže. Veštica u kostimu lutke zavodi. Nesreća seva iz oči. Umjesto reke krv teče. Pusti me da to promenim i ne zaboravi da te volim. Pustite me i vi, drugovi moji, znani i neznani. Pustite me da cvetam, da venem, da se dižem i padam. Pustite me da živim. Dozvolite mi da sanjam, da dišem. Omogućite mi to. Pustite me da se vinem u visine, među oblake, među bogove. Vratit ću se kod vas. Vratit ću se zbog vas, ali prvo me pustite. Prvo moram da odem, da se sklonim i budem sam. Samo jedan trenutak, jednu večnost. Ako ne sada, kada? Ako ne ovde, gde? Samo me pustite. Moram da osjetim taj svet. Moram da ga obasijam svojim istinama, da ga prebojim svojim bojama, svojim plamenom, da spasem što se spasiti mora. Spasenjem svoje duše spasit ću i vašu. Pa i ako nestanem, pa šta ako nestanem? Tamo sam i nastao, u mraku. Neću biti ni prvi, ni posljednji koji je pao. Pao za ideju, pao za čoveka. Gde ćeš bolje uzdizanje od pada i bolju pobedu od poraza, koji se večno slavi? Pobogu, ljudi, pustite me više ili će me ovaj nemir ubiti. Pustite me ili ću sagoreti. Pustite me ili ću se ugušiti od tuđih laži. Ne mogu više mirno da spavam. Ne mogu više da ćutim. Gledam gladne i izgubljene. Na sve strane samo porazi, plač i oči, iluzije, zablude, koješta. Nigde radosti, nigde smeha, nigde ljubavi. Samo tuga, jad i nesreće. Samo beda i promašaj. Samo suze, moje, tvoje, svačije. Tamo gde vi hitate ponosno, ja stidljivo bežim. Tamo gde vi dišete punim plućima, ja se gušim. Tamo gde vi plivate, ja se davim. Gde se vi smejete, ja crvenim. Pomoći ćete mi ako mi ne pomažete uopšte. Pogurat ćete me ako me ne dodirujete. Daćete mi krila ako mi ih ne odsečete. Sklonite se već jednom. Odlazite. Idite do đavola. Bežite od mene. Zaboravite. Ne mogu više ovako. Neću više ovako. Samo me pustite, ljudi. Osluškujte moje poruke ili se jednostavno borite zajedno sa mnom. Drugačije ne može.